Nikola Nikolića iz Sombora. Naravno da smo posebno radosni i ponosni kada ova galerija prima na svoje zidove radove somborskih umetnika. Što se tiče Nikole Nikolića, svakako da ćemo popričati i kratko predstaviti njegovu biografiju. Zatim ću pozvati istoričara umetnosti, Milu Krstić-Krasuljak, koji je inače predsjednik umetničkog savjeta ove galerije, da nam govori o ovoj izložbi. Svakako ćemo pozvati i autora da nam se obrati. Nikola Nikolić je u svom obrazovanju zapisao sledeće: Viša škola likovnih i primenjenih umetnosti u Beogradu iz slikarstva u klasi profesora magistra Danice Baste, završena 1998. godine, a 2004. na Fakultetu umetnosti u Nišu diplomirao je smer slikarstvo u klasi profesora magistra Đure Radonjića. Realizovao je samostalne izložbe od 1998. do 2009. Mislim da je bilo krajnje vreme. I veoma smo radosni da svakako Nikola ovaj svoj opus, u stvari se može reći nekoliko opusa koje smo postavili za ovu izložbu, može da predstavi ovde i da može u stvari da nam pokaže šta se to dešavalo u proteklih, možemo reći, možda i više od 10 godina u njegovom radu. Realizovao je i učestvovao na mnogim grupnim izložbama. Član je Soho i Jazz New York City umetničkoj zajednice, dobitnik je prve nagrade likovnog nasilja Ivandanu Matarukama, dobitnik prve nagrade salona likovnog proleća u Somboru i učesnik više likovnih kolonija i humanitarnih akcija u zemlji i inostranstvu. Zamolit ću Milu da vam se obrati. Dobro večer, sve vas pozdravljam, naši dragi domaćine, vas publiku i naravno umetnika koji nas je sve okupio. I moram da vam kažem da mi je izuzetno zadovoljstvo što ću večeras otvoriti ovu izložbu, pošto sam ja u svom profesionalnom životu imala prilike nekoliko puta da otvaram izložbe razne i tada sam spoznala nešto o sebi što sam u stvari uvijek i znala, da sam ja užasan i tremaroš i da mi je strašno neprijatno kada ovako stane publike koja me gleda i svi ćute i sad očekuju da ja kažem nešto pametno ili barem zanimljivo i odlučila sam da se ja jednostavno više ne želim time baviti, šta će meni taj stres, nek rade to drugi ljudi kojima je to možda lakše, jednostavnije. Bez obzira što su umetnici uglavnom bili zadovoljni i publika kada sam im otvarala izložbe. Međutim, kao što je umetnicima potreba neki podsticaj da bi oni stvarali, da bi kreirali, i nama, običnim smrtnicima, je potrebno nešto da nas podstakne, da bismo ponekad prevazišli sebe, možda neke svoje strahove. I susret sa Nikolom je tako na mene uticao da ja izađem iz te neke svoje sigurne zone, kako se to danas popularno kaže, zone komfora, i prvo prihvatim da napišem tekst za njegov katalog, a onda i da otvorim izložbu. Sad, čime je to mene Nikola inspirisao, odnosno njegovo stvaralaštvo? Prvo, naš susret je za mene znači upoznavanje mog starog poznanika, pošto se Nikola i ja znamo preko 20 godina. Mi smo išli zajedno u školu, u gimnaziju. On je malo stariji od mene. Sad ne kažem to da bih ispotencirala kako sam ja mlađa, nego znate da ljudi uvijek pamte i primećuju starije od sebe, a Nikola je bio faca, tako da mi nije bilo teško primetiti i zapamtiti. Sad, u našem nekom razgovoru mi smo se setili naših gimnazijskih dana, konstatovali da su to za nas bili najlepši dani, i to me opet podstaklo da razmislimo o našoj generaciji, ovako generalno mi rođeni 70 i neki koji smo uspešni, ipak smatram uspešni u svom poslu, i shvatila sam da smo stvarno dobri, možda i mnogo bolje nego što o sebi mislimo, da nam često nedostaje neke drčnosti, možda malo i samopromocije, ponekad i samopouzdanja, i da umemo da budemo previše skromni. Smatram da skromnost jeste dobra osobina, ali ne treba preterivati. Međutim, ono što je sigurno za sve nas što sam primetila, da imamo taj neki mladalački duh, i opet me Nikola, poznanstvo sa njim, razgovor sa njim, osvestio to u meni, i ja sam to kod njega prepoznala u toj nekoj dečačkoj radoznalosti i u tom mnoštvu motiva koji njega inspirišu, fasciniraju i pokreću na stvaralaštvo.
osetila sam tu nešto, što sam rekla, dečačko i tu neku radost stvaranja i života. Jer znate da deci je radovanje prirodno neko svojstvo, a onda vremenom kako odrastamo, često mi gubimo taj dar radosti, međutim, oni koji uspeju da ga sačuvaju ili ponovo negde steknu ili ne prosto prirodno dato, to je po meni neko najveće bogatstvo koje čovjek može da ima. I još jedna bitna stvar, kada smo Nikola i ja pričali o njegovom slikarstvu, nekih 2,5 sata on meni pričao o svojoj umetnosti, rekao mi je da nikada toliko dugo nije pričao nekome o svojim slikama i ja sam to upijala i slušala i tada potvrdila nešto što sam već davno shvatila da mi je u stvari najinteresantnije kada umetnici sami pričaju o svojoj umetnosti. I zapitala sam se, opet po ko zna koji put, šta je to što čovek opredeli za tu profesiju, da ceo život stoji ispred slikarskog platna, da li je lako stvarati ili je to neka nepodnošljiva lakoća postojanja kao što je ostalo mi sam život. I kakve su to sve emocije i kakve su to sve razmišljanja kada se slikar suoči sa prazninom platna koju sada treba ispuniti nekim sadržajem, odnosno nekim smislom. Inspirisana tim našim razgovorima, posmatranjem Nikolinog slikarstva i umetnosti, napisala sam tekst za njegov katalog. Neću vam čitati ceo tekst, pošto mislim da sam se raspričala možda i previše za nekog ko ne voli javne nastupe. Znači, deo iz kataloga. Prepuštajući nas sebi, slikar nam je kao posmatračima omogućio mnogostrukost tumačenja sopstvene likovne poetike, dopuštajući nam tako da i sami učestvujemo u magiji stvaranja. Zapitani da li se kroz krik prikazanih životinja umetnik oslobađa sopstvene napetosti ili nam sugeriše munkovski krik svih bića izgubljenih u savremenom svetu ili prosto demonstrira muški princip kroz snagu prirode i njenih stvorenja. Da li je pejzaž koji posmatramo deo našeg podneblja ili je izmišljen kao odraz potrebe da se ponovo sjedinimo sa prirodom i tako pronađemo izgubljeni mir? Da li nas lik Marilyn Monroe asocira na Warhola ili je tu da nas podsjeti na savremena merila ženske lepote ili se pak iza nevinog osmeha krije tragika idola savremenog doba? Dok uživamo u mnogobrojnim mogućnostima ličnog doživljaja na tren izmešteni iz realnosti, shvatamo da se pred delom ovog umetnika odvija upravo smisao same umetnosti. Želeći da dokuči skriveni smisao kao odraz u ogledalu, na površinu izlaze naša sopstvena uverenja i mi u toj beskrajnoj igri između života i umetnosti bivamo suočeni sa sopstvenim bićem. Zamišljeni guslar, vojvođanski pejzaž, suncokret i prikazi borbe, životinje u kriku, fantastična stabla koje žele da se ukorene u nebo, pričaju nam priču o životu u svim njegovim bojama i dimenzijama, o strahovima, sumnjama, duhovnosti, fantazijama, nadanjima i borbama do krvi, ali i o mirenju i prepuštanju životu i njegovim lepotama. Dubok i promišljen, ponekad u strahu da ga snažne emocije i strasti ne odvedu u haos, ali i svestan da iz njega počinje svako stvaranje, uravnoteženom i čvrstom kompozicijom, umetnik drži svoj mali svet pod kontrolom, težeći uvek harmoniji i smislu. Sad prepuštam Nikoli da nam kaže nešto o svom. Evo, posle 20 godina ponovo sam u ovoj galeriji Kulturnog centra Laza Kostić u Somboru, svom gradu, i tu sam da se predstavim publici koja se prvi put susreće sa mojim delima, a i onima koji me znaju od ranije. Kao i mnogi umetnici koji prolaze kroz neke faze svog rada, kroz razne raspoloženja i tako dalje tokom vremena, tako sam i ja od proteklih, pa da kažem, jedno 5-6 godina prolazio kroz te faze, razne raspoloženja i trudio se da budem bolji, sažetiji, drugačiji i tako dalje. Došao sam do jednog većeg broja slika i jedan deo njih sam ovde izložio i mogu slobodno da kažem da je ovo jedna mala retrospektiva mog rada u poslednjih 10 godina, da ne slažem.
nije 5 nego 10. Otuda se zajedno u ovoj sali nalaze Marilyn Monroe i Guslar, ako se neko pitao zbog čega su zajedno. Hteo bih da vam se zahvalim što ste došli u velikom broju, da me podržite, jer upravo na ovakvim mestima umetnik dobija energiju za dalji rad.